Zašto uvek kad jedeš, ostaviš sudove tu, nikad ne staviš u mašinu za pranje? Zašto sam ne ispavljen, ti cijelu noć hrčeš, nemoj spavamo tebe. Što sam kao, to ćeš da kažeš da ja hrčem noću, a ti? I ko ti je onaj lik? Onaj lik što je niži od mene, a? Svi su niži od tebe, ne znam koga misliš. Dobrodošao u naše svađe u braku. Danas se razvodimo na jedan dan. Snimali smo već klip, raskidemo na jedan dan. Na internetu određen broj ljudi glorifikuje našu vezu, kako je naša veza savršena, što naravno nije istina. Hoće da kaže da nije. A ti hoće da kaže da jeste? Da. Pa ne postoji savršena veza, ne? Postoji. Naša veza je jedina savršena. Ne znam, brate, hoće da kaže da smo normalni ljudi, razumeš? Mi normalni ljudi da imamo probleme u životu. Što smo mi prvi put kao raskinuli to za klip? Smo pregled. I sad to radimo ponovo. Ja i Goca provodimo 24 sata zajedno, što je po nekima previše. Hajde jedan dan glumimo da smo se razbili. Inače, ti znaš da mi, kad bi trebalo da se razbili, mi moramo ići nazad na Island. Da. Ja odo na Island danas. Biraj kjera kog ćeš poneti. Baš mogu da izberem bilo koje kjera. Da. Nijednog neću izabrati. Ne, ali to reći. I sad su svi tvoje. Idem, sjeti se. Alo, čim sam ja otišao, ti tu neki ono puleš moves, brate. Sjeti samo moj kjer. Nemo da verujem da mi izbaciš iz kuće. Neću ti ovo prostiti. Veruj mi, do kraja prvog dana našeg razvoda ćeš zažaliti što si me ostavila. Spakao sam život ceo u jedan kofer. Ostaješ me s njima, a ja moram da ih šetam. Sama si ih kupila, sama ih i odgajala. Evo ti ovog najvećeg, evo ti najvećeg. Ajme, vratimo. Biraj, ćeš meni ili Goc, koga biraš? Jer imaju svoje slobode, s kim žele da ostane. Ne, ide kod Darija, nemoj kod me. Gaži sad. Ovaj razvod nije bio lak, dobio sam pola imovine, to znači ovaj krš auto i sve što se nalazi u ovoj torbi desno. Vreme je da ja nađem drugu. U ovo vreme pretpostavljam, iskreno ne znam kako se dejtuje sada, kako se ljudi ošto upoznaju. Moram pitati nekoga ko je single, ko se dejtuje trenutno. Kako se sada mladi ljudi upoznaju? Ili preko aplikacija ili? Ja nikad nisam nikog upoznala online, samo uživo. A tvoje drugarice, ja, i drugovi? Pa ne znam, ja znam kao da jest online dating kao popularno, da ja ne poznam nikog ko to praktikuje iskreno. Pa. Jedino tipa preko Instagrama ono. A, preko Instagrama. Kao slajduju se na story. Mene nisi zvala, to ti napišu u poruci, da vam? Ne, nego ti reagujem story matricu. I to je muvanje! Otkud ja znam. Ja sam iskreno mislio da se koristi neki Tinder ili tako nešto. Očigledno samo stavio sam matrice na story. Ajde im da li Miko stavio matricu na story. Nije, pošto nisam stavio story. Izgledam opasno, a? A nećemo to. Mislim da ovaj story neću dobiti nijednu matricu. Čekajte, moram više da sugerišem na to. Ako sad ne dobijem matricu. Znači, gori story, bukvalno. Sam moram čekam da mi neko stavio matricu. Vidim da li se o meni sviđa. Al smara, ovo moderno dejtovanje. Ne mogu, znači prošlo je 2 minuta i dobio sam puno srca, ali nema ni jedne vatrice. Znači, svima se kao ono sviđam, ali niko se nije napalio. Možda ipak trebam ovaj dejting da uradim malo na staromodan način. Ne da pišem ljubavna pisma ili actually u stvarnom životu da pričam s nekom ženom, devojkom. Ne, setite se zlatnih 80-ih i njihovih VHS dating kaseta. Vreme da ja napravim jednu. Tu će se vidjeti da ja imam šarma. Darija da se napustio, da ostala sam s kjerovima. Iskreno, šta bi ja radila da smo se sad kao razveli? Znaš, bila bi tužna i sve to šta ja znam. Ali mislim da prva stvar koju ću da uradim je da ću da jedem. E sad, pošto je Dario otišao, kada nešto kuvam ili pečem, spremam za nas dvoje. Pošto njega nema, ja ću dalje da spremim hranu za dvoje. Samo ću ja sama da jedem. A sve ću da ispečem. Osjeća se kao da je Dario tu, pošto Dario jede za dvoje. Kao što vidite, ovo je moja rerna. Gledajte koliko je visoko. Frižider. I evo, gde sam ja. I onda rerna iznad mene. I onda moram ovako da otvaram rernu. Što nema smisla, ali iznemljene stan. Pravit ću nešto što Dario jako voli. Ovo su... Beži! Tebi ne može ništa. Možda ćeš dobiti posle jednu. Opa. Pravim pileće ćevape. I pošto Dario nije tu, ali mi nedostaje, pravit ću ovako sve ću stavim. Kao da je tu. Evo ga. Ceo pleh. Završio sam snimanje ovog dating videa, smrzao sam se, nažalost ja nisam dobio kuću, tako da nastavim da se smrzam. Možda izmontiram taj video, sreće, dobio sam ja laptop. Nije idealni setup, ali ja ću sad da izmontiram ovo, ali ako želite vidite Gocinu reakciju, sačekajte do kraja klipa. Jer kad se budemo spojili, pustit ću ovaj klip, a sad vi uživajte. Is it wrong, is it right, is it black, is it white, is it a man?
He, ja sam Dario Kesig, imam 28 godina i jako sam usamljen, jako sam ženjen ljubavi. Moji najveći atributi bi bili verovatno moje šiške. Najviše komplimenta dobijam za moju frizuru. Često mi ljudi kažu da ličim na Leonardo DiCaprio iz Titanika. Najviše volim da šetam. Imam ove jako cool patike. Znaš to, oni imaju ovako ove krampone. I onda ne možeš da se oklizneš. Mislim, prej se stalo sam se okliznuo, sad ne mogu više. Ono što je najviše hot kod mene je verovatno moj glas. Zato što dobijem jako puno komplimenta, sam dobio kako lepo pevam. I baš juče kad sam pričao, dodirni mi koljena, to bi baš voljela, hej! Zapisao sam neke razloge da mogu da kažem devojkam, ženama, šta mogu da očekuju od mene. Visok sam, mogu da dohvatim sve. Rijetko kada se okliznem, avanturista sam. Ja sam ljubavnik, a ne ratnik. Biću tvoj vodič. Imam disleksiju, loš čitam. Biću tvoj vodič, a naša turistička... Biću tvoj vodič, a naša turistička destinacija će biti ceo svet. Ja ne mogu, brate, šta si? Plus, jako je hladno, brate, jo. Znači, napoj se već smrkao, toliko dugo mi je trebalo vremena da izmontiram ovaj video. Nisam siguran da li je dobar. Znači, ono, brate, ne znam šta da kažem. Imam drugara, Igora, on se inače bavi sa snimanjem, tako da idem šta on misli o tom klipu. Imam neki plan za Gocu. A prvo da vidimo da li se njemu sviđa taj dating video. Sad ja moram da ih šetam. Inače, ih uglavnom ih on šeta, pošto ako mene mrzi, onda on uzme i prošeta ih. Sad to ja moram da radim. Ljuđe moja min. Težak je život. Kad si razveden imaš tri kjera. Gdje su ovi ostali? Da se šetamo? Ti se šitam? Vlad, što radiš? O, ti pupim. Što radiš tam, brak? Ti pupuješ? Dok mi se peča hrana, ja ću malo da sređujem stan, pošto tako vredna sam žena. I sad kada ima Darija, želim da imam lepo sređen život, čist život. Nije kao da kada je Darija tu da nije sređeno i to, ali tako moramo počnemo kao novi početak, čisto. Ćao, mili. Ćao, lijepi. Pa gdje nam je Darija? Pa nijema nam Darija, mili decko, pa nijema ga. Ne. Zgoreli su. Ne, ja sam zaboravila na ćevape. Ne. Nadam se da će mi Dario kupit nešto da jedemo ako se pomirimo. Okej, zvanično mi se život raspada. Prvo, kerovi prave haos, uništavaju me. Šta je ovo hlad? Drugo, zagoreli su mi ćevapi. Au. Šta je ovo? Hlad, šta je ovo? Zagoreli ćevapi. A baš su zagoreli. Gle, ovo, brate. Ima je ukus uglja. Ovo je nešto što bi Dario jeo, pošto tako i kad zagorio on jede da se ne baci. Uvijek mi je govorio da ne bacam hranu, tako da, iako smo se razvili, ja i dalje živim po njegovim savjetima. Sad se čuo s drugarom i upravo mi je rekao da ima društvo i da ne može združiti sa mnom. Ali će mi bar pozajmiti green screen za ove neke moje fore. A ja treba da blame kod njega zašto brat napolju hladno. A sada idemo po comfort food. Okej, srela sam Darija, jedna da vidim, da vidim. I
gde idemo? Šta ti radiš? Išto do prodavnice, nemoj gledati. Ja sam u šopingu, ali nisam završila. Moram još da idem da kupujem. Aj, molim te, prime ponovo u stan, spavat ću na kauču. U hodniku ću spavat. Ja više neću biti u stanu, ja idem u šoping. Promjena plana. S obzirom da mi je ova ideja propala jer Igor je zauzet, moram ovo sve da odradim pre nego što dođe Goca. Joj, uopšte ne znam da će ovo dobro ispasti. Nemam dovoljno vremena, ali nemam druge opcije, moram sada sve to da uradim. Ne pitajte mi zašto pozivam s Coca-Colom, vidjet ćete kasnije. Ok, to je to, završio sam sve, moram da sklonim ovaj green screen. Jao, to je nešto jako se komplikovano vraća. Mislim da pokvarim ovo drugaru. Inače, to ne bio prvi green screen koji sam pokvario. Pokvario sam jasrštenu jedan. To je bilo tipa pre 8 godina. Ne pitajte mi, to je jako duga priča, neću sad o tome. How to fold green screen. Kako sam već zvezno, brate. Braaa! Oh my god, uspio sam! E sad moram samo da izeditujem te slike i onda Guca možda dođe. Aj, nemoj da gledaš ništa na kompjuteru. Nemoj ništa da gledaš. Idi tamo u sobu i ovaj, ja ću ti nešto... Aj samo, idi u sobu, nemoj gledati. Dobro bilo, nemoguće, stignem ovo sve. 2 hours later. Debeo si. Au, brate, ovako u razvodu tako priča. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da zažališ te reči. Stupio sam neku naprednu tehnologiju i saznao sam šta se desilo s Darijom koji se razveo s tobom. Moje pitanje je da bi ti bio bolja osoba da se razvedeš od mene. Evo, ti ćeš sada da osuđuješ. Či sve je počelo s time da je Dario, čim si ga ostavila, sljedeći dan je on snimio dating video. Hej, ja sam Dario Cassidy, imam 28 godina. Moje pitanje je, da li ove ptici za tebe su stvarne ili... Stvarne? Stalo lete oko tebe, brad. CGI. Ne mogu da gledam. Vidiš u tvojoj vodi? Ne mogu da gledam, ja ga lošim. Deluje kao da je počeo loš. Međutim... Najzgodniji muškarac je ponovo slobodan. Dario Kesik je opet na otvorenom tržištu. Jel si ljubomoran što si te ostavio za sada? Za sada je okej, ja? Nije tako strašno, a? Koliko dalje? Najbolji balkanski atletičar je osvojio još jedno zlato. Kaže da je glavna motivacija bila to da pokaže ženi da njen skok od 4 metra u osnovnoj školi nije toliko impresivan. Oh my god. Sad već malo se ljubomora nisi? Pa malo. Dobro. Nije kraj. Friends are back and better. Friends and Dario. Ja, brate, koga si zamijenio? Rosa? Što si Rosa zamijenio je bio najbolji. Matt LeBlanc is excited to play the biggest role of his career. And is ready to learn from the best, the Olympian, Dario Kesik. Okej, si sad ljubomorna? Jesam, sad sam jako ljubomorna. Justin Bieber! Happy birthday, Dario Kesik, you miss these times! Ne, hlova! Iskreno, si stavio J-Hope, bila bi jako ljubomorna. Who knows the formula of Coca-Cola? Oh my god, only a few people in the world know the formula of Coca-Cola. Dario Kesik is the third person to know secret ingredient. He swore to keep his information a secret, deciding not to share this even with his ex-wife. To me najviše pogodilo. Šta sam? Jesi zažela što si me ostavila? Jesam. Jesi zažela što ti mene ostavio? Pogledaj kako mi dobro ide u život. Okej, okay, oprostit ću ti. Šta ćeš mi oprostiti? Sve ću ti oprostiti. Bili smo raskinuti, sad se razvoji šta je sljedeće. Sljedeće je... Preminula Goca. To sam da kažem, postala sam udovica, ti si preminula. Ovaj stan je bio prazan bez tebe. I mnogo bio čisti vazduh, pošto nisi prdeo. Razvod opet. Volim mikrotalasne.